Na Dejanovih 40 hektara pšenice, kukuruza, soje i šećerne repe više od 70 dana nije pala ni kap kiše. Jedan deo soje smo skinuli, rod je otprilike prepolovljen, na nekim parcelama čak 30% je samo ostalo. Juče smo radili kukuruz koji je u repištu, on je od umesto očekivanih nekih 5,5-6 tona, smo navršili tonu i po. Tako da je to recimo 20%. Šećerna repa masovno truli. Da li nikome još nije jasno da je suša abnormalna, da smo imali najtopliji, najvreliji i najsuvlji jul od kako postoje merenja, znači preko 100 godina. Onda posle jula je došao još topliji avgust i još vreliji i još suvlji. Zato im se ove godine, kažu vojvođanski poljoprivrednici, od zarade neće vratiti čak ni uloženo. Troškovi zalivanja soje, kažu poljoprivrednici, i dvostruko prevazilaze prihode koje će dobiti od roda. Zato u uslovima ekstremne suše kažu da im se ne isplati da zalivaju useve. Suša ih je primorala da ponovo kucaju na vrata ministarstva. Od vlade traže da donese set mera za sanaciju posledica suše. Za 50% je svugde smanjen rod. E sad, gde je smanjen 70%, pa valjda je tu ekstremni uslovi, treba proglasiti sušu, barem na nivou nekih reona ili, razumete, i da se pomogne tim ljudima, jer ljudi će ostati bez ičega. Jedan od zahteva je i smena direktora Hidrometeorološkog zavoda Srbije, koji je, prema mišljenju poljoprivrednika, trebalo da utiče na proglašenje stanja elementarne nepogode i zavoda odgovaraju da to nije u njihovoj nadležnosti. U donošenju odluka o proglašenju elementarnih nepogoda mogu se koristiti i podaci meteoroloških i hidroloških osmatranja, najava i upozorenja RHMZ-a. U iniciranju postupka proglašavanja elementarne nepogode važnu ulogu igraju lokalne samouprave. Još je rano za procenu ukupne štete izazvane ovogodišnjim sušama, kažu agroekonomisti, ali prognoziraju da će gubici iznositi više od pola milijarde evra. To neće dovesti do nestašice hrane u zemlji, kažu stručnjaci, ali će uticati na izvoz. Pomoć je ipak najpotrebnija poljoprivrednicima. Naravno, država, ono što takođe ja očekujem da će uraditi, bar kad je setva jesenja u pitanju, da subvencioniše sa 100% seme pšenice za setvu, da subvencioniše deo troškova kad je u pitanju gorivo i da subvencioniše deo troškova kad je u pitanju mineralno đubrivo. Dakle, na neki način da pre svega stvore se neki uslovi i ohrabre proizvođači bez obzira što su izgubili ogroman dohodak da ipak uđu u proizvodnju, jer mnogi farmeri i u Srbiji su se opredelili da se tom proizvodnjom bave. Pored mera kojima bi vlada ublažila finansijske gubitke farmera, Prostran ističe i potrebu za dugoročnim rešenjima i ulaganjima u infrastrukturu i tehnologije koje bi pomogle u prevenciji sličnih problema u budućnosti. Čekajući ta rešenja, poljoprivrednici se spremaju da traktorima ponovo blokiraju puteve. Da do toga ne bi došlo, od vlade zahtevaju da im na zahteve odgovori do sredine meseca. A da li će to i uraditi, iz Ministarstva poljoprivrede nismo dobili odgovor. Katarina Vojnović, Al Jazeera, Kisač.